Mi svaki dan radim, a brat i ja na smenu dođemo ovako svaki dan. I ko više proda, brat ili ti? Ne merimo. Ljubav koja se ne meri i sijava iz plavokog dečaka Stefana i njegove sestre bliznakinje Magdalene. Oni na brdovitom delu Bariča u malom hladu prodaju paradajz. Ovaj paradajz je toliko sladak da ga ja pojedem po nekoliko. Su zadovoljni svi kupci, niko se nije vratio da se požali. Nikad. I ko bi se požalio na domaći neprskani paradajz? Danas je teško doći do takvog, ali porodica Spasić za svoju decu i decu drugih gaji onaj pravi paradajz, čiji će vas prvo miris privući, a ukus naterati da zatražite još koje kilo. Ljilja i njen suprug pored Stefana i Magdalene imaju i Nikolu i svi vredno rade. Čini mi se da su na kantar naučili pre nego što su naučili neke druge stvari u školi. Treće leto prodaju paradajz, znači čim je počinje sezona paradajza, pa ne prodajemo samo paradajz, papriku, tikvice, boraniju, grašak, sve što može da se proizvede ove što se tiče poljoprivrede. Oni siđu tu dole na raskrsnicu, mama ili tata im odnesu dole, oni to prodaju, dobiju po neki sladoled, ponekad neki novac, jel tako, i to je to. Kako se živi, Ljiljo? Pa, kako se živi? U slozi ljubavi, ali malo slabije egzistencije ko svi mi u Srbiji. Znači, suprug radi sam, niska su primanja, znači njegova. Ja trenutno ne radim, radim neke povremene poslove koji nisu sigurni. Najviše se baziram na njegovu platu i na to što prodamo od tih poljoprivrednih proizvoda. Stefan i Magdalena prodaju paradajz po ceni od 70 dinara kilo. Kažu da im je zadovoljstvo da pomognu roditeljima preko raspusta kako bi i oni imali udela u zaradi za kupovinu knjiga za školu. Sve što moja deca u principu rade, druga deca to ne rade. Druga deca obično sede za kompjuterom, laptopom ili ne znam, roditelji koji su koji imaju malo deblje novčanike, vode ih tamo, ovamo. Moja to deca nemaju. Mi se trudimo koliko možemo da im priuštimo. Rugaju se, da, rugaju se recimo starijem sinu kako prodaje paradajz, kako je to nešto u stvari, nije to dobro, to je nešto što je out, što nije u fazonu. On nije u fazonu ako prodaje paradajz. Međutim, ja sam ih naučila i suprug također da se bore rečima, znači da sve što se odradi pošteno, što se proda pošteno, što se za svoju kuću, za svoju porodicu radimo svi petoro. Znači, ne samo ja i suprug, nego i oni. Naravno što je u njihovoj moći. Daleko od toga da mi deco opterećujemo nekim stvarima koje su teške za njih, koje oni ne mogu da nešto nose, da vuku, ne. Znači, neke stvari koje mogu da odrade, a mogu, puno mi znači. Znate. A brinemo se da uspemo da ih izvedemo na put, da ostanemo mi zdravi dovoljno dugo. Da njih izvedemo na pravi put, znači da oni budu pravi ljudi. Prvo dobri ljudi, pošteni, a onda iskreno da vam kažem, danas se ne živi dugo, nije dug vek. Eto, trebalo bi malo u principu da se poštedimo, ali nas dvoje, nama to nije dozvoljeno. Znači, mi moramo da radimo mnogo da bi imali malo. Želimo vam mnogo sreće i da pronađete posao da biste svi živeli bezbrižnije. Hvala vam. Ja bi bila najsretnija, mislim i moja porodica, da to tako bude. To nam je u stvari najveća želja, da i mama radi, tata, da imamo stalne poslove, da budemo osigurani na neki način. Pa što se tiče i starosti, ne samo, mislim, možda nekada dođem i u neku penziju, recimo, jer iskreno ja smatram da sam ja to zavredila, jer ja sam zaista celog života radila. To što sam bila neprijavljena, to su neke druge stvari.
ali ovaj... Ali eto, nemojte brinuti, vidim ja ko će vas da mazi i pazi u starosti. To ja i suprug često pričamo, znači i tako ih na taj način vaspitano, jer tako smo vaspitani mi, da svoje roditelje negde držiš pored sebe. Negde čuvaš pored sebe, jer oni su te odgajili, oni su te odhranili, oni su ti dali hleb u ruke. I Bože dragi, ti paziš svoju decu, a posle dođe do toga da tvoja deca treba paze tebe. Ovaj kantar može da izmeri nešto od domaćih proizvoda ove porodice, ali ljubav koju vlada među njima i onu koju nesebično dele, ne može.